Ćao drugari, danas ćemo igrati Minecraft na serveru Cubecraft i igru koju ćemo igrati je Egg Wars. Egg Wars. U timu. Egg Wars u timu. Super. I mapa koju ćemo da igramo je... Ajde da učimo Magic. Zašto se nadam tu da su timovi po dvoje. Uzi. Nema ništa. Dobro. Timovi su po četvoro. Joj, zašto? Zašto uvijek stavljaju timove po četvoro, petoro, kad onda onako hoćeš da igraš i sad će sve ovi da mi uzimaju. Znači masot imamo, on će ovo da uzima, ja ću ovo da uzimam i onda će da bude užas. Idemo odmah na iron da skupim stek. Bum, bum, bum. Joj, super srca. Super srca! To... Ne, super srca. Dobro, super srca. Super srca. Super srca. Jej, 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 jej. Imamo super srca. Dobro, ajde, brzo ću, brzo. Ajde, znam sam tim. Nisam tim. Dobro, 58, 60, 61, 62, 63, 64. Ćao. I prosto ćemo kupimo. Napokon. Dobro, ovo košta 32. Sumnjiv nisam, nešto će manje. Košta 8, dobro imamo. 1.5. Nema veze, sve to dobro. Armor. Protection. Kapica. I boots. La. Dobro. Uzit ću sve za blokove, 40, 60 blokova. Super. Idem da ogradim jajem. Moji u timu ništa nisu radili. Ništa ne rade. I jao, zaboravili smo jednu jako bitnu stvar. Pickaxe! Dobro, nema se. Ajde, to ću barem najbrže od svega. 25. Dovoljno, neću ništa sad ogromno, veliko i to da uzmem, nego ću samo uzeti običan pickaxe. Evo. Ovo je 32. Ma ne treba mi ovo što košta 1. Zato što moram i hranu da si kupim. Gepice. Po 5. Puno će da mi daju gepice. Prvo ostrvo na koje bi mogao se uputim su crveni. Dobro, idemo na crvene. Ma nema se, neću više gradim. I bam. Nadam se nemaju bow. Nadam se. Nadam se. Dobro. F. Your egg! Your egg has been destroyed. Zezaš me. Ne! Dobro, crveni jaje svoje uopšte nisu sagradili. Green. Oni su nama došli. Bar mogu brzo da ga ubijem. Ako ništa.
Dobro, crveni. Nadam se da su slabi. Joj, sad se zezam misli. Dobro. Dođi ti, jako, jao, tim ti je najjači. Toliko ti je. To zeleni. Imate super jak tim. Prosto najjači tim. Da te se rešim. Pa dobro, ajde. Ja. Ovaj misli da može da bude bolje od mene. E pa neće. E pa neće daš. Možeš. Vidi ga. Da li je normalan? Misli da ja nemam pickaxe. Ćao. Ćao, lepo putovanje. Lepo, divno, provediš. Šta ima vas? Dobro, nema se. Nadam se da nisu ostali jaki. Da ja mogu ovo jaje brzo da... Ovo jaje. Ostali ih je jako puno. I moj zeleni je tamo. Treba bi da mu pomognem. So. No, I like you so. So. Ovo je super dramatični slučaj. Super bitka svih vremena. Bum! Ops. Bum! Dobro, sad, build. Dobro. Pojedi nešto. I... Ne! Skinu me je. Ne! Ništa od naše sreće. I ćao drugari, to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem.